Gledaj što se opasni, jedna i koliko šistuče obojicu. Ja. Gledaj, gledaj nešto. Evo, ovo je svakata već. Nije. Gledaj, gledaj, gledaj. Hoće da, hoće da nakoca. Hoće da nakoca. Evo, evo, gotovi su. Gotovi su. Eno. Jebili te otrasli. On je zatvorio kapiju. Izići, trampa je valjao se. Ko je ostavio kapiju? O, majko. Eto, eto. Zna se ko je gazda. Stanovi s kolegi. Povuku na dušicu. Ja znam da smo vodu došli u auto, a šta je njemu, Bože. Kako je? Ima li bujruma? Ima li bujruma? Ima jedan. Ja pušten, pušten čuko. Neće, kaže, kastrirani. Povadio si zube mu, jel ne? Ma još, mirni. Šta se radi? Topam, ja da moram, kako će mi se zvrati? Kako je, direktore? Kakav je, partori, ba jebi, 80 godina ja kopam ko mladišnik i jeboga ti. Ja sam morio? Kako, nisam, eto, biško je vrijeme, nisam ni druško, ništa. Jesi me zaboravio? Zaboravio sam bio kod tebe? Možda. Sa Milanom, sa... Bio ti onaj Pijević, taj dan, sjedili ste. A vrijem? Ja? Ja. Zaboravio, jesi je zaboravio. Kroz maglu smo se. De, da podsjetimo gledalce. 80 nešto godina, koliko tačno znaš? 80. Puno, okrugo. Nije još puna, a već je. A ima i prezme? Trzorović Božo. Božo, a gdje nam je Bojko? Ja sam, znam Bojko, znam i Bojko, ja. Ja Trzorović Božo, pravo ime, Bojko me svi viču. Pa zato da ga... Ovdje u nas u Srebniku pita gdje je Božna kuća, ne znaju. Pita za Bojku, djete ću kazat. Ja. Ovaj ozbiljni. Ovaj ozbiljni je moj kolega. Dobro, maša. Maš. Samo nešto je, kad kaže kolega, povuko je malo negdje zraka i... Aha. Malo... Joj, jesi se, šta je ovo neko strunja po tebi? Šta? Ima i po mene možda, jel' de? Ima to, pada iz bojke. Ćemo sjest malo. Ćemo sjest. Hajde. Iđi. Evo, ima kišu malo. Pada kiša, pa prljave. Ne, nisi žene. Čemo njega u ova je malo kritična. Ova je malo kritična. Ovo sam trebao kolegi da sjedne. Kolega se ne sekira. Kolega je našao sve poziciju. E, hajde ovamo ti nama u sredinu. Hajde, ti. Ćeš uzeti drugu, Ado. Sve su kritične. Hajde, šeća. Ovo je remke život. Kako zdravlje, Vojko? Kako? To godine nema, ubiše. Nosi godine svoje. Sve bi mogo biti ovako, noge i ruke. Da? Noge me najviše bole. Pazi, kolega. Ne merem. To je ovdje najviše stradalo. Noge. Dobro kad su... Deda, te pitam nešto odmah, ja. Što nisam onda bio.
Nisam onda pitao kad sam bio. Koliko si se puta ženio? Ja. Zato što sam ja čuo da je 21 puta. Jesam. Jesam, dok sam. Adob, znaš li koga sa većim ne znam. Brojem brakova? Ne znam. Jebi ga, znaš kako je što bilo ženjebe? Bio sam to vrijeme u Njemačkoj. Ženio sam u kući. I prokorvala se, ostavila mi djecu. Sad bi ja bio u penziji, da nije to mene žena zajebala. Ja sam radio u Njemačkoj u rudniku, 2 godine. I dođem kući, djeca sitna. Najbolje mi bilo ljudi, curica, 6 godina. Ja nisam dobro ko što nosi ovaj narod krpe, nego odijem trgovinu po brojima sve i obuću i odijelca. Obučaš je od glave do pete? I ja. Imao četvrtoro djece. Je li to prva žena bila? Druga. To je bila druga? Ja. I... Tako. Najgore bilo, pa ne da dobro znamo, kupo sam ja djecu obuku i bio mi je baba živ, rekao baba, evo ti ljadu maraka, odmah čuo me na djecu, svaki mjesec ti postao povijek. I ti si otišao opet nazad? Ja nazad, u ponedjeljak da bi se rošao, u idući ponedjeljak dođe mi, djetar mi nas radilo. Kuvalo se meć na one spore pjake prije. I ona je bila sama da promiješa i na sebe kantol obori i izgovorila. Da su mi štjeli javiti odmah, nego na kleptu kad je umrla curica u Tuzlu. Evo je zezat, tek kasnije ti javili. Da su mi javili, onda sam bio u stranju avion da uzmem, da je uprtim, da je nesem u Njemačku, da je izdiješ ako se mogu. Dođem, ja odmah stranicu našu, nađem tetku, mater sakra. Pobio bi i mater i babu. Nemoj, slušaj. Gorčila je bilo tu, pa odmah mi djetre. Pa znam, ali nemoj. I, nemoj sad da prijetiš sad dok snimam, znaš. Uzeo Omer me škrebo, Sulejman Jonzelić, bilo je načinu 10. Nemoj Bojkane, Bego na komandiru, policiju prije što je bilo. To su sve tvoja generacija bila. Ja. Ajmo sjest malo u kancelariji, tamo vamo. On mene oblažiše. Navečer mi javlja dosta curica iz bolnice, valja ići na ženazu. To me je zajebalo, ne bi bio sad sam najgore bijega. Najgore. Sad si ostao bez penzije, jel? I bez penzije, niti imam neke pomoći. Nemaš nijedne žene sad? Nemam. 21 žena, nijedne sad nemaš. 21 umrla je. Živila bi, a umrla mi žena. Ja. Svi 21? Ova 23 i prva, ona mi je umrla, ona je bila sa mnom sve, najviše. One su neke žive, neke... Pomrla. Ali nisu tu više, nemam. A Demi sad, kaži, znaš koliko djece imaš onda? Imaš li još djece iz drugih brakova? Imam, od prvoga braka imam jednu suricu. Ona je kao medicinska sestra, udata je za onoga popa. Dobro. Ja kako sam se ja riješio sa ženom, nisam išao više tam, plaćao sam mi dok je bila na škole. A ostali koliko imaš? Imam ovdje 3 sina, imam ovdje, jedan mi je u Doboju, što se rastao sa ženom, dobila ga malena. Imam iđe, nemam nikoga. Znači nemaš nikoga, sam si? Sam sam. Pa čekaj, jel tebi sad Milan što sad dođe? Sin, najstariji mi. Pa on je jedini tu s tobom, jel? Ima jedan ovdje, Slavko. A nisi eto sam, nisi baš sam, ko pa sam u kući. Aman, nemam, jel, da hoće doći nekada. Bolestan sam, bibučem se, moram prići sebi drvo, da iko dođe. Nemaš pomoći, jel? To je problem. Nemam pomoći. Pa jel, čekaj, žito kažeš, sio si, jes sam? Sam. I posio, i kopam ga sam. Nema druga, i okolio, i sve sam moram raditi. A jesmo te sad prekinuli, šta gore, ložio si vatru, si htio praviti sebi doručak ili? Ma jako naložio vatru, jako ću, koji ja nešto napravim, gladio se strepim već. Nemoj zezat, mi te prekinuli. Pa jebe, nešta, samo. Joj, da sam znao da ćete naći, ali te punio da jedemo, šta? A, napravit ću ja jebe, za čas. Pa ja je skovati. Ubit koje, jel? Ma joba, jebe, ga moram. Pa imaš koka, imaš koka. Imam 5 komada. Imaš još šta, imaš kakvi ovaca? Nema, ništa. Ima cuko.
E, ima li dva? To ne jede se cuku. Ja. Ja. Držio sam ja prije, bila žena i kravu i konja. Radio sam onaj ugalj. Gdje si pek ugalj? U Brisi, tam gdje sam ja rođen. Je li čitava ona i sad, ona, kak se zove ona ugljara? Ugljara. Ja sam to zidio. Je li se srušila? Ko dvorište. Ja, veliko. Ko stoji, vješta, vreća. Od jednog? Ja, i ja to zemljom pokrijem. Prvo sijenom ili lišćom, onda zemlju i tu načam, ona gori 7-8 dana, onda povadim, pokupim. Dobar si, Bogem. Još. Dobar si, 80 godina. Moj Ado, svidio Ado, gdje smo? Znaš Ado, gdje smo došli? Kako se zove mjesto, sam ti rekao? Kako biješ, Karavlas? Karavlas, ja. Ima još jedan naziv, tako? To je... Naziv nama, zašto su ostavljamo mi Karlovačku? Taj romunski prešten bio prije. Neko, ja. Kara Đorđa se zvao, bio crni bikar ga Kara. I hotel nama ostalo... Turski naziv za crno. Ja. Turski naziv, ja. Kara. I nama ostalo Karlovači. Da, kao Vlasi. Ja. Iz Rumunije. Ja. Ja znam da se tako mjesto zove, ali ima drugo... Ravnuše. Ravnuše u mjesto. Ja, ja. A prije smo bili vango, preko ga brda potoku, Brisica se zvala. Da. Ja. A to ste kažeš bili ono, kako ste meni onda rekao, dobre, bilo zabačeno mjesto, nijeste mu nije... Da vam kažem, ljudi, star sam, a bolo bi slučaj da uoči sebi na onaj zid moj napravi vikendcu. Baš je ostao zid? Ma ni kamena nije palo. Nemoj zez. Vjeruj se. Čitavost naselje, jel ima? Ima naselje, koji su imali zid, ali kuće, ovo imali su ba, ovako ovo i ništa. Šupe bi. Ja, jebi ga. A do se je živilo. Jedino da smo imali struju samo i put. To nam je palo. Ja sam, što god sam zaradio para, obizmo sam zemlje dolo. Evo kažu mene kolik, kako si zarađivao, šta ste pravili? Što god je prodavao zemlje dolo mene, ja... Kako ste, od čega ste živjeli, šta ste proizvodili? Radilo se zemlje, radilo se prilone čanke, stari ljudi, korita ona. Drvena, sve? I ja. Kašike one... Sve, ja pa prije se jelo, ja drvene kašike, napravio se čane ovakve, mjesto tanjira. Da. I drvena kaška jednje. To je život bio. Ja. Reci mi, ovdje je tokom 90-ih, bilo je ovdje dosta svijeta, sad je malo. Je puno odavde otišlo od sela? Nije i selo niko ovdje, nego radi tamo u Austriji. Aha. A nije niko i selo je svoj ovdje. Niko nije. Mada ne ima puno sad. Koliko ima vas u selu? Pa ne, ako je problem, nisam ni zašao. Ko nemam kaba, sam. Uvijek, evo dva dana nisam kuću po me već, večeras moram. Rastre sebi po noći, pa sijel sam očistit. Nema mi kog. Da. Dok ostane rano, nekad uvijek mi popi, kao nekad uvijek mi iđo sam u pola sedam, počeo to, sedam jako, uđe sam. Jebi ga, moram. Što mora se, nije ni teško, tako kažu. A i sam si rekao, moraš, valja jest, valja i preživit, valja... Sutim, jaro je preživljen. Posim gra, luka, krompira i to ovdje nemaju možda dvije kuće da šta posim. Kupuju, onda dolazi ovdje, ovdje naša Brničana, uzima gra. Sutim, preživljen. Najgore mi je struja. I ovaj bomnovaj duman. Za rano ne tražim, a ovo... Bez ovog se ne može, jel de? Pa ja nisam tražio ništa, a... Ođeo sam pušim 50, ja mi... Koliko godina već puši? Pušio sam od 14 godina. Koliko to da, 66? Ja. 66 godina? Ja. Ješ! Ješ! Čekaj, ovo dva horoza. Ima vama četiri jebeni, neki da se zaklo jednoga. Nema, gledaj, jesu opasni. Moram, koliko, dva ću ostaviti samo. Gledaj što su opasni, jedna je koliko šistuče obojicu. Ja. Gledaj nešto. Pa evo, ovo je svaka tabeć. Ovo nisam još vidio, znači, dva horoza ne mogu koliki ništa rastjeraj. Ja? Pa kvočka, vidiš. Kvočka izgleda da je... Nije, gledaj. Oće da nakoca. Oće da nakoca. Evo, gotovi su. Gotovi su. Slabi ti ovi horozovi. Ima jedan
Bili. Ovo je sve mladi. A mladi ne znaju. Dok se nauči, polako. Ma ja nauči, nisam, nije naučio. Ja. Ušti vojke našeg. Eno. Jedno li te otrašte jedno? On je zatvorio kapiju. Zićem, trampam, valjam se. Ko je ostavio kapiju? O, majko. Eto, neka. Eno, jedno, već išao. Šta je izašao jedan? Ode Milano do. Jebem vas u najkos, jebem. Evo ga, evo ga, ušao je. Ja. Znaju, znaju. Čekaj, čekaj, da ne izda gori ovam. Neću mi jako, sad ću ja tam. Neće, evo ne dam ja. Evo ti, evo ovaj gotec. Svi joj zna i koliko zdje Alija. Pa to ne znam. Zna se ko je gazda. Mi se ranite sve. Vojko, ja. Ćeš nam malo pokazati šta si posio, šta si uradio. Ako brzinski. Vojko, hajde vam. Vidim vaš plastenik neki. Ma tu li se malo povećano kvega. Slabo. Ovo, no. Čekaj, ovo sve njegova. Saman je sve ovo on posio, jel bo? Ja. Sve ovo? Još je. Gledajte ljudi, 80 no, godina čovjek. Maša. Nema kukat. Vidite, pazi, ove godine uzelo unuka, a ovo sam ja sve ašao, 14-15 godina sve ašao. Sve od kada kada. Sve ašao. Nikad, znači, nije ušla tanjirača, jel i... Na. Ima ovdje... Nešto ću tada. Lijepo zemlje ovdje ima. Dumom i 800 kvadrata. Mašala krompira, e! Ja. Evo još imam i blander. Posio malo i... Ovo sam dva popolje se opet mora neko teći. Evo vidiš ovo ja. Tu mi je živim, patim se. E, sačekaj. Evo ovo se. Gdje mi kaži sad, krompir, žito, vidim grah. Ja. I sve, jel ti ko pomogao? Gdje bi, priznaj malo. Nije, vjerujte mi se, graškar ga uzelo jedna snada, neko pomogao. Niko, sve s sobom. I posijem i okolim i okopam i oberem sve. Vojko, ja ovdje vidim najmanje 300 novih kolila. Viš ti, koja su kolila? 2500. Čega 2500? Kolila. 2500 kolila. Ja. Pa valjalo je samo pronaći ih i zabost, kamo li... Ali ja to ostavljam ne sjećem, ja to povadim, očistim i ostavim. E, ako koja mi ustavlja, još donesem, namirim i tako. Ne mi sad kaži sve ovo što si ovdje, što uzgojiš. Ne možeš, nešto ti sam pojest sve, prodaš? Ma, pa prodam, ba još, evo to kad kam živim, najgore me struja jede. Pošto ti je šta ovako da znamo, evo kad neko, ako neko bude želio da dođe kod te da kupi, pošto će biti šta? Jebiga, 4,5, 5 kako koji gra, imam, pošto sam onog sitnog golovanka, imam tetopca, imam trešnje, onog šarinoga. Imaš li šta ovako nabranog od prošle godine? Nemam. Sve si rastavio sve. Nema, kakvih. Milo se razlučio, da li imaš ti trešnje? Nema više, ono će trešnje, ovo će ovo, nema. I luk tamo vidim, dobro ti je... Luk ja imam i ovdje i... A, vidi dole, da. Ja. A voćnjak ovaj, sad sve tvoje voćke? Ja, samo otpad da nema ništa. Vidim nešto, slab rod. Šljiva je slaba, jel? To je bilo izdjavljalo, to je bila milina. I to je bilo, ovdje je bilo puno već slavke, 3-4 koma. Slavke sve nema. Trešnja nema ništa, sve otišlo. U što iskoristi šljivu, evo rakija? U rakiju, ja. Rakija. Prije sam u Brisi, dok sam bio,
imao sam slušaru, sam napravio pušnicu i slušao sam šljivu, ono kvarno što je bilo u rakiju, što je bilo zdravo slušio i tako. Da? Ja. E ostalo šta? Nema, ostalo gdje mi sve do... Sve odšlo, da? Me, vrni, najgore mi je što smo zajebali za šumu. Imao sam tri duma i sedna su kod rakiju šumi, bojcar me bukve vakvat. Sulemani uzeš kad rakiju tu Majdanu, ja, kad smo došli ovdje razmjeru, kad sutra ću doći. Kako onda ostavlja. A to kad ste razmjenjivao, jel? Ja. Tamo tu zemlju iz Bistrice za ovo ovdje? Ja. Da, da, da. Oni su Ado dobili, svi mještani tog starog sela dobili su kompenzaciju ovu zemlju za njihove šume tamo. Nisu napravili dobro drugo. Imali su ljudi, gledajte, nisu imali svoga gdje da pišaju. A ovdje su dobili? A ja se, dobili, koji ja? A ja sto duma zemlje mi ovdje dobro. Da, da. I nisu radili. To je nepravda. Ako ga ikoga mene najviše zakla prodalo, jebi. A sve je to urađeno u Titino vrijeme. Ja, kad napravit ćemo ti kuću, napravit ću, jedva sam sebi sklepar to sam malo kuće. Ti sam sebi morao, jel da? Pa ja. Ozbiljno. A do kako ćemo kuću, veliko bi u Njemačkoj radio kuću, već najbolje, ali eto. I nema. Kada daći nam ovdje šume, nikad više, otišao sam, dole Murisu, Murisu štraćemo mi, kad to je prišlo kako nije, kad oni sad državno na prihvatnu sumu. Jer je kad je ono pisao na sad konja u knjigama. Da. Znam Murisama, Muris to neće sad da se interesuje. Neće da se miješa možda? Pa neće, on je šep. On je šep u Sumariji. Aha. On zna, ima Nido, on je sad prišao na prihvatne šume, to Bože, on je šef. I jedno sam otišao, nisam ga našao drugi put, nema ga, nisam nišao više. Evo ovdje su bili ljudi zabranili, ne da pali kad se, a držao me sve, ono nam gore. I čekam se sve, kad nisam izgrani, ja obrak, evo je naš. Rekao, dobro, ako je vaše biće. Ja volim drugi da vidim za svoju šumu i daj me ko čitao karavu. Kaže, nema i oni gospodine, kaže, ni jedne grane. Pa rekao, oni su sve, ako to pritvorili, kad smo mi treba da dobijemo šumu. Tako vam rekli, jel? Ja. I oni su to sve zatvorili, to Bože, to je izgrupacija. Vani šumar dođe, opati ga, onda obar izvodija buku, 300 maraka klap. Aha, to rekao. Ajmo ljudi. Dobar dan. Ajmo ti. Šta ima, šta se radi? Evo, došli smo ovo Vojku da vidimo, šta nam ima ovdje u Ravnuša, imao šta novo? Nema, sve isto. Nema, ima. Sve je isto, samo njega nema. Samo njega nema. Nema, traćemo i... Da, je. Tu je... Mora Ado povako uzmeti da jednu. Dok sam mogao raditi, mogao sam morati, ja sam mišao, nisam nikad ležao. Meni jako se narod čudio bi naši muslimani komši ovdje. Ma Vojka me... Mogu da ti ovo radi sve, neko ja. Tako. Kako ste? Dobro, bravo, kako ste? Njemečka Milan? Eto, kako sad će on. Bravo. Sad će i on? Ja. Čujem ja neko priča do ovu. Ja došao jako da naložim bačak, napravim doličak. Joj, prekinuli smo Vojka, nije dočkovo. Neće. Počeo sam, počeo sam strepit, kaže. Sad sam i ja jela, bila jutro u selu. Bilo mi je jutro. Cijeli dan bila. Radili mi nešto? Radili nešto? Pa jutro je bila u selu, žažiš, dokuće. Oće ti ko šta dati, neće. Nemam, gospodo, rakija da vam iznesem koju čast. Ujebu ja ne te taj rakija se razli. Ja ne pijem. Jebi ga, ja bi pio, nema. Nestalo. Presušilo, evo. Ja nema. Za rakiju nije dao. A šljiva podbacila. Gorti ovaj, nema. Tri godine, nema. Rodi je kolega iz Bera, to Milina, pogadaš. Odraša i krešnje se. Ne, nama, jeba se najes, kak je rakija, vidiš kak je kriza. Ma jebem rakiju, bio pa smo imali rijeba, borili se. Kaki, samo preci da imaš šta da jedeš, a rakija nije. Dej mi kaži, Vojko, jel voliš popit rakiju? Lako mislim, jesu? Vjerujem se, eto, nisam druško. Ne popijem dva po rakiju, neće do večeras ništa. Samo cigarim, motku i žežem. Žeži, pa ne voli. Tako sam navikao. Ali kad imaš, ono, kad je imaš, jel... Ja masno se povuku rakije, odo na nju. Izvadim postrat. Popijem dva, zapalim cigaru i opet tako. Postav i opet se vrat.
ja popijem i ne osjetim da se ne popijem. Potroši se, potroši. Ja je stekao imunitet, gotovo. Ma i tako je u mene. Ne biće, kako ti radiš? Tako dobro. Radio sam u Makedoniji, ušao mi. I bilo dva dječaka odavno. I mi smo uopće došli s posla, imao sam neki rana tamo od klavnja neđe. Popri mi nije niko, niti je pjevo, ni pričao. Oni se dan išli na posao. Ja uvijem bila je žena sa mnom. Koliko sam znao, ponesem kokoš i trgovine, litru konjaka i ja go namislim, rekao, ženo, ti ovdje sa peci, ja ovdje dovu sjeću. I neko viće meni, Božu, Šepe, na marši, a ne gledam, ej, a ne gledam, ko je? Šepe i tehnica. Sad će čut. Mogu se ustati bez posla? Opet, ma kakvi, Bobo me super bio radnik, imam taki. Aha. Kao opet, Bože, imam mušića. Ma gdje ga je i jedna vidija, ugasim. Vidi da je šef. Rekao, kak je muštar, koja izvini šefe, rekao, trenčar, ništa, ništa. Kaže, kako možeš raditi, ona djeca te truži, ti spio s njim, i sad pijem. Kaže, imaš se, kaže, imaš se strah. Rekao, majke moja. Da, ove sve slimaju za raki, nemoj tako da pričam. Koliko se da već? Nije ništa. I... Ovo vam priča života, šta je ja. Bilo? Ja, plašu. Bojka nama nije što ti pije. Bojimo se kada posjeću se. Ja, nastradat ćeš. Ma joj ti djava, nisam, hvala Bogu, nikad 30 godina. Ne ima na tebi nigdje ožiljka ili da fali nešto, jel? Nikad, ja sam ja u Osijeku nešto. Ko god je radiš, Marije, nema prsta, nema, ne. Nema prsta, te nogu, nikad ja. Boga, a ti ne ogreban? Ne ogreban, ja sam pažel u teme i... Ali sve kako Bojka zna sebi napraviti ugodnost koristi. Žena, pila je roštilj. I na poslu. U šumariji. Znaš što je radio? Ja narežem prvo dva rezervala. Onda iziđem, uopće doličak, doličkujem, popimam, zvadim sa ženom, složim ono, onda ona opet vangor, ja dok oborim pešu zbukla i sjećem, ona kuplja sitno na kamaru, slažem i... Joj, dobro si ti to sebi godi. Dobro bilo, nismo znali šulavak, dobre se pare zaradilo je tamo. Svakako. I osigurani bili i sve. Bojko, hvala ti na razgovoru. Hvala je. Nemoj šta zamjert. Nema, čem, hvala vama koji ste došli. Mrsko. Nije mrsko biće. Ajde, jedi šta, pa navraćamo. Ajde.